Dobar dan drugari, dobrodošli u našu novu epizodu. Danas nastavljamo sa sklapanjem Panter motora, tačnije montažom kartera. Pošto podkarter takođe diktuje silikon između podkartera i kartera, isto važi i za podkarter. Već sam spomenuo da sve površine koje diktuju silikonom, a i da je diktung, a pogotovo kad je silikon, moraju biti dobro odmašćene da bi silikon svoje odradio. Nakon što smo odmastili sve, sledeće što ide, mažemo silikon na podkarter. Ne mažemo ga na karter jer je karter širok, a naleganje koje je na samom podkarteru je uže i zato mažemo na njega direktno. Postavljamo šrafove M6, ima ih poprilično. Privlačimo ih sve pomalo, nikako do kraja, iz razloga što nema nikakvo vođenje kartera, znači faktički šrafovi vode i daju pravac. Iz tog razloga ne privlačimo šraf da udari, što se kaže, glava u karter, nego sve pomalo, pa tek onda stežemo finalno. Jedan krug smo obišli, 1, 1, 2, znači stezanje, i idemo još jednom da, ne daj Bože, neki nismo zaboravili. Nakon kartera okrećemo motor da postavimo semenik pozadi na radilici i posle ga okrećemo i krećemo sa spuštanjem glave, zupčenjem i tako dalje. Semening radilice, znači gumen, imamo alat koji dobijamo na samom semeningu, njega postavljamo na radilicu, proveravamo da li je lepo lego i mažemo silikonom u krug, pošto nema nikakve gumice, nema ničega, nema nikakvog diktunga. Na samom semeningu postoje dva ispupčenja na metalnom delu, kojemu faktički dođu kao vodilice za pravac za semening. Opet odmašćujemo, iako je sve to čisto, ali kane ulje prilikom rada, a tu gde je kanulo ulje, ako se ne obriše, tu je procureo sigurno. Namazali silikon, ni mnogo ni malo, što bi se reklo, znači što idealnije možemo. I postavljamo, spuštamo na svoju poziciju, ali pre toga, jako bitno, sam sastav podkartera i bloka, spoj obavezno namazati, jer zna tu da procuri ako se ne stavi silikon. I sad ga postavljamo. Pošto je gumeni diktung, iako je, što se kaže, mekan, i polako spuštamo na svoje mesto. Vodilice da upadnu. Lego vadimo
plastiku koja pomaže za montažu. Šrafići takođe M6, s tim da ovi šrafići imaju plitku glavu, tačnije ovakvi isti šrafovi idu i na prednju deku razvoda, to ćemo kasnije već videti. Šrafiće semeninga u krug stežemo takođe 1-1-2. Okrećemo motor uspravno, što bi se reklo, to jest vodoravno, i obeležavamo gornju mrtvu tačku na semeningu zbog zupčenja. Okrenuli smo motor, sad, što se kaže, više nema mrdanja ni vrtenja levo-desno. Beležimo na radilici pozadi, znači gde nam je mrtva tačka, to jest prvi i četvrti prilikom zupčenja motora su u mrtvoj tačci. Iz tog razloga, da bi nam bilo lakše zbog zupčenja, obeležavamo pozadi tačku da znamo gde su nam klipovi. Izmerili smo komparaterom, znači mrtva tačka je tu i pozadi lupamo bukvalno liniju jednu. To je to. Kada smo okrenuli motor, postavili sve, obeležili, znači prvi i četvrti gore, postavljamo vodilice diktunga glave. Vodilice imaju svoje mesto, rascepke, tačnije ove, ne može da se pogreši. Naravno, odmah nakon toga brišemo, odmašćemo blok odozgo, jer on je realno prilikom ubacivanja klipova najviše mastan od ulja. I kao što smo već rekli, znači na nadvišenje klipova ovo postavljamo diktung 1.45. Ne može kontra da se okrene, znači jednostavno ima svoju poziciju. Proveravamo da li dobro naleže, jer bilo je momenata sa raznoraznim diktunzima da ne ležu lepo, pa beže, pa mnogo veliki problemi u smislu da klip udari u diktung i tako dalje i tako dalje. Obavezno proveriti da li je sve na svom mestu, da li lepo leži. I spuštamo glavu motora. Glavu motora smo takođe obrisali, odmastili i spuštamo je . Sledeća stvar koju radimo, podmazujemo šrafove za glavu. Pošto se glava steže poprilično, obavezno podmazati navoje, podmazati šajbne i s jedne i s druge strane. Sam šraf odozdo, što bi se reklo, ispod glave. Staviti ovako i kapljicu ulja na mestu gde naleže šajbna. Zbog idealnog naleganja, zbog diktunga, idemo prvo kilo ili 2, čisto da privučemo šrafove, da legnu, da legne glava. Glavu stežemo, tačnije šrafove, 4 kg pa 3 puta 90. Glavu smo stegli 4 kg, 3 puta 90. Sledeće što ide, to su hidropodizači i klackalice koje spuštamo u svoje ležišta. Obavezno podmazati, što se kaže, malo ih u ulju onako okupati, pogotovo podizače. Imaju svoje ležište, svoje mesto.
obavezno proveravamo da li je klackalica sela na ventil, na svoje mesto, da li svi lepo rade. Naravno, ispustili smo ih, iako su novi, znači ispušteno ulje iz podizača, odmašćena glava odozgo, gde naleže dihtung. Sad nemamo silikon, nego imamo metalni dihtung. Ovo je pozicija gde leži. Imamo dve vodilice takođe, kao i na bloku za dihtung glave. Uzimamo deklu ili ti kućište bregastih, bregaste integrisane, o tome smo pričali prilikom rasklapanja ovog motora. Znači, što se kaže, bregovi navlačeni na šipku, ne mogu da se izvade napolje, znaju da prave problem. Sad ćemo da ih postavimo na tačke. Znači, postavili smo alate, šipkice koji upadaju kroz remenice u deklu i to je faza za bregaste. Naravno i deklu ćemo malo preći i odmastiti za svaki slučaj, iako je to već urađeno, ali nikad nije na odmet obrisati da nema slučajno nekog ulja. Imamo gomilu šrafova M6 u krug i po sredini oko dizni i imamo jedan šraf M8 dugački koji u gornjem delu ima brezon. To je ovaj šraf, evo vidi se gore brezon, on upada ovde i faktički se šrafi u blok, prolazi kroz glavu. Polako privlačimo, pošto sada bregasta napinje podizače klackalice, a oni ventile. I za kraj nam je ova osmica dugačka koju stežemo 2 kg. Kada smo stegli kućište bregaste, okrećemo motor i bavimo se zupčenjem i deklom, poklopcem zupčenja ili ti razloga. Okrenuli smo motor da bismo postavili kaiš, španer, međuzupčanik, da bi vam pokazali kako šta stoji i gde se šta zupči. Znači, ovo je pozicija najidealnija. Bregaste su nam u fazi, radilica nam je u fazi, obeležili smo pozadi. Sledeća stvar koju stavljamo, to je zupčanik, tačnije međuzupčanik, koji povezuje radilicu sa zupčanikom pumpe visokog pritiska. Znači, imamo obeležje na međuzupčaniku, 2 zuba, i obeležje na radilici na zupčaniku, na jednom zubu, i to uparujemo. Samim tim smo zablokirali zupčanik jer pozadi ima španovanje. Ubacili smo jedan kirner koji drži blokadu da bi se zubi poklopili, španujući deo, i da bi se uklopio sa radilicom. On funkcioniše tako što se povezuje preko ovog tuljka i vezuje za blok motora. Podmazat ćemo naravno samo ležište, vodilice ili ti tuljka ovog. Postavljamo ga u njegovu poziciju. Zupčimo međuzupčanik i radilicu i uzimamo šraf koji steže zupčanik, tačnije vodilicu za blok. Obavezno stavljamo lepak. Stežemo ga polako da budemo sigurni da je legao gde treba.
i sada ovaj šraf od zupčanika stežemo 7 kg. Kada smo postavili zupčanik, lego je, spuštamo sve na svoje mesto, uzimamo kaiš. Sam španer ima svoju pujkicu jednu koja upada u blok motora, ima svoje ležište. Znači, montiramo španer ili ti zatezač kaiša, ko kako voli da zove. To smo postavili, sad postavljamo kaiš na svoje mesto, ide preko španera na jednu bregastu, na drugu, to jest na remenice. Ovo je postavljeno sve, leži gde treba, proveravamo znači bregaste, proveravamo pozadi radilicu gde smo je obeležili, to je sve ok. I sada puštamo zupčanik da napne. Jeste. Španer je napeo i to ćemo proveriti ovako sa šrapcigerom, da li rade zubi. Rade, španuju. Odlično. I sada puštamo sam španer ili ti zatezač kaiša. Znači, nakon što smo postavili kaiš, pustili blokadu na međuzupčaniku, tačnije za napinjanje samog zupčanika, sledeće što ide, puštamo španer kaiša. Znači, sada je napet kaiš, postavljeno sve unutra što se tiče odnosa radilice i bregastih. Ono što sledeće ide, to je zupčanik za pumpu visokog pritiska. Pošto mi nemamo pumpu visokog pritiska za ovaj motor, mehaničar montira sam zupčanik kada postavi pumpu visokog pritiska i u tom momentu, prilikom zupčenja samog zupčanika ili ti pumpe visokog pritiska sa međuzupčanikom, postoji obeležje na međuzupčaniku da bi se poklopio sa zupčanikom na pumpi visokog pritiska. Tačnije, postoji i taj moment da se motor okreće da bi se poklopilo to i uzupčio kompletno, znači bregaste, radilica sa pumpom. Nakon što smo završili fazu motora, postavljamo dve vodilice za deklu ili ti poklopac zupčenja. Obe se nalaze na bloku motora. Dekla ima znači svoje vodilice. Ono što ću reći, pošto mi ne zupčimo i zbog zupčanika pumpe visokog pritiska, tačnije ne diktujemo deklu u odnosu na motor. Jako je bitno nakon isto mazanja u krug svega namazati spojeve podkartera i bloka i glave i kućišta bregastih. Znači 8 tačaka treba da se namaže silikon na tim sastavima i naravno silikon na deklu i postavlja se na svoju poziciju. Postavljamo par šrafova samo zbog transporta motora i da ne ulazi prašina. Deklu smo postavili, zatvorili je na par šrafića da, što se kaže, zbog transporta nešto ne upadne prašina i tako dalje i tako dalje. Znači, on sada dalje putuje i ide u montiranje kod raznih majstora. To je to što se tiče Panter motora.
prilikom sklapanja, a bilo je i prilikom rasturanja motora. Pričao sam vam za sve momente koje trebate zapamtite, koje ne smete da propustite. Pogotovo evo sad u sklapanju samog motora, na šta treba da se obrati pažnja. Ja bi naglasio magistrale, jer zna u njima da bude puno đubreta i zna da napravi sutra problem kad se motor sklopi. Obratite pažnju na sve ovo što sam vam rekao. Naravno, sve proverite ako treba i 2-3 puta i što najbitnije, budite pedantni. Ako ste kojim slučajem vozili vozilo sa ovim motorom ili ga popravljali, pišite nam vaše iskustva u komentarima. I naravno, like, share, subscribe. I naravno, veliki pozdrav iz MR Engines.